Ljudi, dobrodošli u moj prvi vlog na kanalu Knelus. Imam mnogo toga što trebam da uradim u ovoj sobi i što trebam da spremim jer sutra je ljudi mnogo specijalan dan, dolazi Novke i uskoro trebam da ga upoznam, tako da mnogo što trebam da uradim i mnogo brzo trebam ljudi da se spremim. Tako da ljudi, ajmo brzo idemo da spremamo da vidimo šta nas čeka. Ok ljudi, pre nego što krenemo da spremamo, želim da vam kažem, prvo moram da operem zube, da se istuširam, samo to ljudi trebam da uradim, tako da ljudi ostanite do kraja videa, a sutra ljudi mnogo specijalan dan, a mi se vidimo jer sada idemo da operemo zube. Ok ljudi, pošto smo oprali zube, moram inače tiho da pričam jer moji spavaju. Ne sam toliko da se derem zato što ako se neko probudi od ukućena, ostaje mi samo da ću da budem izbačen iz kuće, ništa više. Idem začas ljudi da se tušnem i javljam vam se uskoro. Ok ljudi, pošto smo se istuširali, ostalo mi je samo da probrišem kosu. I kad onda budemo to uradili ljudi, jedva čekam ljudi sutra, to jest danas, mora da ustanemo oko 11. Kad ustanemo oko 11, to jest ne smem da ustanemo oko 11, mora da ustanem ljudi u 10. A dobro, nije to toliko rano, kad budem ljudi ustao u 10, oko 11 ljudi hvatam autobus i onda oko 12 se sastavimo sa Novketom, to jest njegovi fanovi i ja naravno, i sve ću ljudi sutra da vam snimim, tako da ostanite ljudi do kraja videa. Ljudi, subite se na kanal ako niste, uskoro smo na 800 ljudi, mnogo sam srećan, tako da jedva čekam ovaj video isto da izađe, tako da znate. Ljudi, vratio sam se u svoju sobu, samo sam želeo da vam kažem, ostalo mi je samo da nađem šta ću da obučem, tako da i to je to. Mogu polako da se bacim na spavanje, da bi sutra mogo da ustanem, tako da sad je 3 i trebao bi ljudi stvarno da idem da spavam, znači i umoran sam i sve. Tako da ljudi, javljam se samo da nađem stvari i snimit ću vam šta sam našao da obučem. Ljudi, našao sam ovu lepu majicu na krakni, tako da mislim da ću nju sutra da nosim i da obučem. I našao sam ovaj šorc, koji se slaže uz moje patike, sutra ću da vam pokažem i koje patike ću da nosim. Tako da ljudi moji, samo teo sam da vam kažem, nemojte da kažete samo mom bratu Nikoli da sam mu ukrao stvari. Ovo su sve Nikoline stvari, tako da ljudi, to je to. Ostanite do kraja videa, a uskoro se prebacujemo u krevet jer ću uskoro da legnem da spavam. Sam ljudi umoran, znači ne znam gde mi je dupe, gde mi je glava, to se kaže tako kod nas, na niški. Tako da to je to ljudi. Gasimo ovako svetla i možemo polako ljudi da se bacimo na spavanje. Ne znam koliko me ljudi vidite, ali mrtav sam, umoran ljudi. Tako da pozdravljam vas i vidimo se ljudi sutra. Pozdrav ljudi, odu da spavam. Good morning! Dobro jutro ljudi. Ja sam sad ustao, samo što sam oči otvorio, tako da dobrodošli u nastavak vloga. Ok ljudi, tuširao sam se, taj prizor ne mogu da vam pokažem, opet vam kažem kao je sinoć. Idem sada da se presvučem, pa ću onda da vam se javim. Perfektno, brate. Ok ljudi, ja sam polako krenuo. Nešto sam doradio po kući. I onda sad kad sam završio to, sad sam polako krenuo i sad mogu da idem polako za autobus. Tako da javit ću vam se kasnije
kada budem ušao u bus. Ljudi, stigli smo ispred forum, čekamo sad Novketa, valjda će naiđe, nemam pojma. Tako da sad će ljudi uđemo u forum, da se ljudi vidimo kasnije. Novke, pozdravi vlog Novke, idemo! Novke, može pozdrav za vlog, Novke! Ljudi, izašli smo iz foruma, ogromna gužva je bila, samo želim svima da kažem, ovo je ljudi najjači dan. Jedva čekam da pogledate ceo vlog.